zbog obično pečeno prase. U stvari ne ni pečeno, ja sam teo da ga ispečem. Mislim, u tu Švedsku ima svašta. Sve oni supermarketi, marketi, prodavnice. I sve to lepo, bre, sve sija. Ima za hranu šta hoćeš. Ima i slanina, i martadela, i kobasice, i sposobna salama, i svinjske dokolenice. Sve. I sve to lepo zapakovano u celofan. Možeš da jedeš i celofan. Isti ukus ima. Međutim, meni ko svakom normalnom Srbinu, jede se prase. Kao za Božić, došao Božić i rekao da se prikoljeno prase, da se ispeče na ražanj, ko što je red, sa jabuku u usta, sa papriče u uši. Međutim, u tu Švedsku, ljudi, živo prase da nađeš, treba ti dozvola kao da dizaš kuću u Knez Mihajlovu. Možeš da ga kupiš ovako bez dozvolu, jedino ko kućnog ljubimca. Da ga čuvaš ko mače, ko kuće. Mislim, taj običaj nemamo mi baš. Prasići čuvamo da bi ih priklali, a ne da ih ranimo ko mačići. Nađem ja prase. Uopšte sad trenutno nije bitno na koji način. Snađem se. I kao svaki civilizovan, kulturan čovek, koljem ga na sred ulicu, nad šahtu, da ne krvarim celu ulicu. I totalno humano. Držim ga za njušku, s levu ruku. S desnu ruku vadim nož, kasapski. I humano, civilizovanoga, aknem u mali mozak sa dršku od mesarski nož, da zanesvestim prase, da se ne muči dok ga koljem. Još ga nisam ljudski recnuo, 2 patrole milicije su došle po mene i 1 bolnička kola. Nisam stigao da kažem ni ja, već su me nabutali ona kola i obukli su mi neku košulju što se zakopčava pozadi. Ekstra model neki. Fashion week, nema pojma. Lepo su me oterali u neku sobu, nagurali me tamo da prenoćim. Soba, kulturna, civilizovana, tapacirana s neke gume. Po ceo dan mora da biješ se s glavu, ne možeš da povrediš glavu. Po zidovi. Izvedoše me uveče i kao u Gestapo ispituju. Stavili neki reflektori u mene i sad preko tumača koji razume švedski, mene na srpski pita da li sam dete razvedenih roditelja. Rekao, ne sam. Nisu li me tukli u glavu dok sam bio mali? Rekao, ne su. Zašto mrzim životinje? Rekao, bre, ne mrzim gi. Ali kad su me na kraju pitali, nisam li seksualno nastran? Rekao, ljudi, koji vi bre kompir bre? Ja bre nisam klao čoveka, nego prase. Ali to i kod nas u Srbiju je narodan običaj. Ne su me razumeli uopšte. Najurili su me i dali su mi šut kartu u jedan pravac. Pisao sam, žalio se. 3 put na noga kofi banana. Ovo čoveka razumem. Ima gužvu oko ovaj zemaljska kugla je najbala načisto. Ali na nju Natašu Kandić. Pa ja ne znam šta ću da uradim kad je vidim. 3 put sam i na nju pisao. Uopšte mi ne odgovorila. Pa na ne u Vašington, nego tu kod nas. Pitam ja drugovi i drugarice, braćo i sestre, dame i gospodje, čija su ovde prava ugrožena? Ljudska, na prase, el na mene? Mislim, stoj bi da završim sve što sam teo da vi kažem i mogu da vi kažem i da vi poručim. Vi ćete možda svi jedan dan da uđete tu u Evropu, Turingu, ali mene tamo mesto nema. Hvala vi što ste uspeli da me saslušate. Prijatno.